Sinoć u Novoj Pazovi na uglu Njegoševe i ulice Jovana Sterije Popovića oko 19 časova dogodio se napad trojice mladića na čoveka i tom prilikom je uboden makazama. Ono što je najbitnije je da je čovek sada u stabilnom zdravstvenom stanju. Mi smo proverili da li su sugrađani Nove Pazove čuli za ovaj nemili događaj. Jesi čuo šta se desilo sinoć? Čuo sam. Šta si čuo? Pa da su čoveka izboli nože. Ja sam oko 7 sati, kad sam bio dolazio na košarkaški teren, krenuo sam tamo da kupujem neki sok, još nešto, i kako se zove, ja vidim čoveka, dobro nije baš čovek, mislim da je 96. 97. godište, bio je, kako se zove, držao makaze u ruci, ja sam ga vidio vam. I ja sam posle 10 minuta u 7:10, da, 7:10 je bilo, ja sam vidio kako je policija napravila barikade. Bilo je zatvoreno od Gađe pa do Drvarske. I onda nismo znali zašto i onda došla Ujna i ispričala nam je da je bilo, neko se bili boli noževima. Čula sam od dece ove pričaju. Šta vi kažete na to? Pa užasno, užasno. Užasno, bolje da rade neke druge stvari negde da se tuku. A strašno što se uopšte to dešava. Ali kako se roditelji ponašaju prema deci, dobro je. Sve roditelji zaštićuju, zatvori oči, šta deca i moje dete može sve, pa tako da mi uopšte ne čudi što se dešava. Radim u školi tu kao spremačica 30 nešto godina i stanje sve gore i gore. 24-godišnji MS, 27-godišnji FR i 31-godišnji AA uhapšeni su zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo ubistvo u pokušaju. U trenutku kada je policija primila poziv u 19 sati, oštećeni, to jest momak od 29 godina koji je zadobio povrede u predelu grudnog koša i butine, nije znao ko su tri mladića. Efikasnim radom pripadnika policijske stanice Stara Pazova i Nova Pazova, sva tri momka su već u 22 sata bila privedena. Policija je kod AA pronašla manju količinu praškaste materije za koju se sumnja da je amfetamin. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva određeno im je zadržavanje do 48 sati, u kom roku će uz krivičnu prijavu biti privedeni tužilaštvu.